Romovi su u svom stilu veoma brzo i kvalitetno završili Kneza Miloša. Da, to je ugovor iz prošle godine, reč je o redovnom održavanju, dakle delimične rehabilitacije ulice, kao što ste videli širina je ova gde se odvija drumski saobraćaj oko 7 metara, bočne strane ulice od po 2 metra gde su parking prostori nisu ovog puta dirani, s obzirom da oni nisu bili u tako lošem stanju, ovde je bilo na glavnoj saobraćajnici puno uleglih šakti, prekopa, ovih ventila, tako da je to sada odrađeno, ja sam sad baš prošao tom ulicom, treba i komunalac da obeleži horizontalnom signalizacijom, tako da je sada ta ulica dobila svoju pravu funkciju i bezbedna je za saobraćaj i da kažem lagodna je za odvijanje saobraćaja, s obzirom da to je jedna od gradskih, centralnih gradskih ulica. Bilo je predviđeno do petka da se radi, uspjeli su izvođači da taj posao završe za 3 dana, dakle do juče, juče su radovi okončeni.